Zdravo, ja sam Marina sa Biljne ishrane, sertifikovana edukatorka za sirovu biljnu ishranu i zdrav način života. U jednom od mojih prethodnih videa pokazala sam vam, verujem, lepe ideje za ukrašavanje enterijera. I tom prilikom sam vas pitala da li biste želeli da vas naučim kako se pravi ukras od sušenih citrusa za kuću. I vaš odgovor je bio da, a ja vam ovom prilikom ispunjavam i tu vašu želju. Spisak sastojaka i opreme možete naći na mom sajtu, ostavljam link u opisu ovog videa. Korak 1. Nasecite plodove vašeg omiljenog citrusnog voća na tanke kriške. Poređajte kriške citrusa na tacne dehidratora. Dehidrirajte kriške citrusa na 46 stepeni Celzijusovih oko 8 sati, odnosno sve dok se ne osuše. Korak 2. Izvadite osušene kriške citrusa iz dehidratora. Poređajte osušene kriške citrusa na ravnu površinu ili čak unutar kartonske kutije. Korak 3. Stavite zaštitnu masku preko disajnih puteva. Sprejom za kosu pređite u tankom sloju preko osušenih kriški citrusa i ostavite ih napolju da se osuše. Kada se osuše, okrenite sve kriške pa ponovite ovaj korak na drugoj strani kriški. Korak 4. Lepkom zalepite po koji zvezdani anis na po koju krišku citrusa. Korak 5. Stavite sve kriške citrusa unutar staklene posude. Po želji dodajte koju rolnicu cimeta ukrašenu mašnicom i ukrasom. I eto ga, imate vaš ukras koji lepo izgleda i miriše na još uvek tople medenjake. Ja se iskreno nadam da vam se sviđa ovaj ukras od sušenih citrusa i da ćete isti rado napraviti i za svoj dom. A sada još jedno lepo iznenađenje. Ovaj, nazovimo recept za ukras od sušenih citrusa, jeste samo jedan od mnogobrojnih recepta u mojoj novoj knjizi Sirovo a toplo, recepti za dehidrator. Ova knjiga vas uči kako da na kreativne načine koristite dehidrator, kako biste pravili zdrave, sirove, a tople recepte, pa čak poneki i ukras. Ukoliko vas zanima ova knjiga, ja vam toplo preporučujem da pogledate link u vezi ove knjige u opisu ovog videa snimka. Ukoliko vam se svidio ovaj video, molim vas da ga počastite sa jednim sviđa mi se, da se prijavite na moj YouTube kanal i da kliknete na ono zvonce pored dugmeta za prijavu, zato što imam još toliko videa koje pripremam za vas i voljela bih da vi lagano dođete do tih videa, da uživate u njima i imate koristi od istih. A sada mi molim vas recite kroz komentare da li vam se sviđa ovakav ukras od sušenih citrusa, da li ćete ga rado napraviti za svoj dom ili biste možda želeli da vi podelite neku lepu ideju za pravljanje nekog ukrasa za dom. Ukoliko biste želeli, molim vas da to uradite preko komentara ispod ovog video snimka. Možete me pratiti na raznim socijalnim mrežama, ostavljam linkove za iste u opisu ovog video snimka. Ali vas najviše pozivam na moj Instagram profil, opet ostavljam link za moj Instagram profil u opisu ovog video snimka, zato što tamo za vas objavljujem svakodnevno i to je mesto gde možete da zavirite u moj svakodnevni život. Još jednom, nadam se da ste uživali u ovom videu, a do sledećeg viđenja ja vam šaljem, pa kao i uvek, plaćam zelene pozdrave. Zdravo!